Zdrav, danas na kanalu Srbin Info imate priliku da gledate prilog o srednjoškolcu koji nam dolazi iz Kosovske Mitrovice, koji se bavi fotografijom, dizajnom, filmom i raznoraznim umetničkim stvarima, pa hajde da čujemo nešto više o njemu. Ja sam Jovo Radenković, dolazim iz Kosovske Mitrovice, bavim se umetnikom, bavim se fotografijom, slikarstvom, dizajnom, filmom i sve te stvari miksujem i pravim neku svoju priču. Najduže se bavim slikanjem i crtanjem, to su mi neke, to su neki geni koji su preneti na mene. Očevi, onda, kako bih najlakše mogu to da kažem, crtam od treće, četvrte godine, pa se bavim, kasnije sam počeo da se bavim i dizajnom, kad je vreme to dozvoljavalo. Fotografija se javila negde oko osmog razreda, tako sedmi, osmi razred. Kasnije sam u 13 godina, čini mi se 14 godina, kupio prvi aparat svoj, tako da od tad je sve krenulo, tad je krenulo sve malo ozbiljnije. Naravno, kasnije sa nekih 16 godina je počelo sve to na tu neku najozbiljniju nogu da ide, tako da sve to traje do dana današnjeg i nadamo se još dosta, dosta godina. Iz umetničke familije dolazim, prosto to tako nekako jednostavno se prebaci na druge ljude, na druge članove porodice, kao što je u mom smislu, kao što je u mom slučaju. Pre svega, slikarstvo mi je priraslo srcu još od pre svega, pre fotografije, filma i svih tih stvari, ali kasnije dok sam, kad sam malo porastao i kad sam stasao, što se kaže, tu se pojavila fotografija i sad mi je ona na broj jedan, to je fotografija i film. Sa strane me interesuje, dosta me interesuje filmska režija koju takođe planiram sa strane i njom da se bavim, ali prevashodno filmom, snimanjem filmova, to mi je nekako mislim da se najbolje tu pronalazim i nadam se da ću tu da ostavim najveći potpis, najveći pečat u karijeri. Što se tiče moje fotografije, ja sam pre svega street fotograf, radim više stvari, ali street fotograf sam, uvek kod sebe imam aparat, fotkam dosta i festivala, fotkam, dosta volim da idem u planinu, tako da fotkam i planinu. To su ti neki miksam te stvari, street portrete i planinu i tako to me najviše privlači. Naravno, tu su festivali, ove godine sam trebao da fotkam Exit Fest, ali nažalost zbog ove situacije nisu oni u mogućnosti da održe to, a i mi da fotkamo, ali nadamo se nekom boljim sutra. Takođe, fotkao sam 4 Balkan Tube Festa ili 3, tako nešto, da, 3 Balkan Tube Festa, jedan je bio u Banja Luci, dva u Beogradu. Mislim, taj lanac Exitovih festivala mi je isto privlačio, tako da tu vidim neku tu atmosferu i sve to što mogu da prenesem sa svojom fotografijom, tako da u tom smislu isto ću gledati da osvetlim put. Fotografija me privukla najviše iz razloga jer nekako sam volao da zabeležim te neke momente koje sam video oko sebe, jer dosta ljudi, svakodnevnica danas smatra fotografiju, svi imamo u džepu telefon, možemo sve to da uradimo, ali najbolji, najlepše kod svega toga je da pričamo neku priču, mi kao fotografi. Zato kažem, najviše me privuklo to neko pravljenje tih, zabeležavanje tih nekih momenta koje vidim oko sebe. Zato najviše i volim street fotografiju. Takođe imam u planu da idem kroz čitav svet koliko budem mogao i koliko budem, naravno teško je obići ceo svet, ali bar jedan deo. Naravno sve kroz fotografiju i sa opremom na leđima, što se kaže. Tako da, nadam se da će biti super i jedna velika stvar je baviti se fotografijom i uživati u isto vreme. Tako da, mislim da bi svima to bilo najbolje da kroz svoj posao znaju i da uživaju i da zarađuju, što se eto i meni i dogodilo. Što se tiče tih nekih sporednih stvari s kojima se sad manje bavim, jer sam se posvetio kameri i tom nekom prijemnom, pošto planiram da upišem fakultet dramskih umetnosti ovde u Beogradu, na katedri kamere, filmske kamere, tako da sam van tih stvari, van fotografije i filma, dosta počeo da dajem sad pažnju i dizajnu, ali opet kažem koliko budem stizao sve to, i slikarstvu, tako da sada sam baš za vreme karantina radio dosta nekih slika, tako da nadam se da će biti vremena i za to u budućnosti više. Kad je reč o dizajnu, tu naravno nastupaju i neki brendovi s kojima sam sarađivao,
i tako dalje. Uglavnom to ide oko postera, logotipa i svih tih stvari, to znači ljudi koji su u dizajnu, tako da miksam sve te stvari, ali kažem još jednom, postoje te neke prvenstvene stvari koje me trenutno okupiraju, tako da nalazi se vremena za sve. Sigurno što se tiče street fotografije, Beograd, to je 100%, jer Beograd vam prosto nudi više, imate razne te ljude na ulici koji vam prosto inspirišu vas i traže, i bukvalno traže da ih fotkate, traže taj neki moment, vi tražite taj neki moment nad njima, tako da 100% u tom fazonu je više Beograd. Doduše, Mitrovica ima te neke tradicionalne stvari koje su možda te hramove, crkve, ne samo Mitrovica, čitavo Kosovo, tako da u tom pogledu 100% bih izabrao Kosovo. Što se tiče street fotografije, naravno kažem Beograd, jer nudi vam prosto dosta više materijala i dosta više stvari koje možete da fotnete. Dole, što se tiče tog nekog umetničkog stvaralaštva, jako zanimljivo, jer ranije su dole bile dosta likovne kolonije i dosta je bilo igranih predstava. Ja nisam, prosto nije bilo predstave na kojoj nisam bio u Zvečanu, jer u Zvečanu iz mesta baš odakle sam ja, je najveći bioskop bio ne znam kojih godina, tako da još uvek je jedan od većih bioskopa na Kosovu, tako da u tom pogledu smo bili, je Kosovo dosta jako bilo tih zadnjih godina, s tim da sad zadnjih 2-3-4 godine manje ima tih predstava, manje ima tih kolonija i svih tih dešavanja umetničkih, ali sve u svemu bilo je dobro i nadam se da će biti još bolje. Što se tiče tog nekog odnosa Albanaca sa Srbima na prostoru Kosova, dosta je stabilnije sad nego ranije, u smislu dosta je razumljiva je situacija, nije više to kao ranije da se napadaju stalno ljudi na mostu i ostalo, ali ja sam čak i bio na nekim dešavanjima gde su dolazili naši vršnjaci sa njihovim vršnjacima i tu smo pravili neke kao kolaboracije kako bi moglo, šta bi moglo na Kosovu. Mislim da se Youth Assemble zvao taj događaj. Tako da u suštini nije sad to toliko strašno, ne sad, u svakom gradu možete da nabasate na takvog nekog ko će da vas napadne ili tako nešto slično, ali toga sad dosta manje ima na Kosovu, tako da nadam se da će biti s vremenom još bolje u tom pogledu. Što se tiče tog nekog posla na Kosovu i tih nekih zapošljavanja na Kosovu i života ljudi uopšte na Kosovu, za sad je na našim prostorima, srpskim prostorima, mislim sve je to Srbija naravno, ali na našem severnom delu Kosova, to jest Mitrovice, je prosto sve je mirno, situacija je normalna, ljudi rade svi svoje poslove. Ja idem u gimnaziju u Kosovskoj Mitrovici u kojoj rade sve naravno naši profesori, tako da hoću da vam kažem da je situacija totalno u tom pogledu normalna, sve je kako treba, naši vršnjaci su sve Srbi, tako da prosto jedna normalna situacija koja nema potrebe sad o njoj da se priča nešto loše, jer zaista sve je kako treba. Jedino sad, naravno, svi bi želili taj drugi deo Mitrovice da imamo i da to bude ceo naš grad, jer na drugoj strani su, jel te, i stadion veliki i dosta nekih stvari, ali još jednom kažem, nadam se boljem sutra. Izlazaka i tog nekog noćnog života za mlade na Kosovu, ja nisam nešto imao najviše sad, da kažem, onih iskustava da ja lično idem na iste žurke, ali sam prosto dosta žurki prošao kao fotograf, jer kad se bavite time, dosta imate posla u tom pogledu, razni ljudi vas zovu i za rođendane i za sve ostalo, tako da tu je najlakše objasniti da mislim, to je sve kao po Srbiji, kao u Beogradu, što možete da nađete žurku, tako i kod nas. Naravno, išao sam i ja na žurke, nisam samo potkao, ali kažem vam, više sam se posvetio nekim stvarima, pa mi je bilo manje vremena za tako nešto. Kad je reč o tom nekom kontaktu nas, Srba na Kosovu, sa ostatkom Srbije, mislim da je svima jasno da je, naravno, srpski narod iz Beograda i svih srpskih gradova, kao i kod nas, da su svi uz nas, da su svi, da bi svi jedva čekali da se sve to spoji, da konačno budemo ono što jesmo, da budemo ta naša teritorija, jel te? Tako da, ne znam kako bih najlakše mogao da objasnim celu tu priču, ali nadam se da će to jednog dana i da se desi, da ne bude uzalud onaj rat 99. godine i da sve to ima na kraju nekog smisla i za naše buduće generacije i za nas koji smo na nekom putu već neki period. Srbima na južnom delu i Srbima na severnom delu,
pre svega tu su ljudi jako ono uplašeni, mislim uplašeni pod znakom navodnika, jer živite u prostoru gdje oko vas je vaš prostor, a nisu ljudi vaši, onda to pravi tu neku taj neki tunel mračan, niste sigurni, neko bi rekao niste svoji na svome, iako jeste opet oni vam s tom slikom gdje ih je mnogo više oko vas i to prave tu neku, ali opet kažem, kod nas je malo drugačije jer kod nas su sve Srbija, kod njih su većinom Albanci. Naravno onima koji žive u enklavama je malo gore jer kao što sam rekao nisu okruženi našim ljudima da bi mogli da se osjećaju komfortno, ali mislim da će biti situacija kako treba i da će i oni naći neki svoj mir. Hvala Srbin Info kanalu koji mi je pozvao da radimo ovakav prilog, da radimo prilog i naravno svi Srbi sa Kosova, većina Srba sa Kosova prati kanal Srbin Info, tako da nadam se da će pogledati i ovu emisiju, to jest ovaj prilog. To što se tiče ovog priloga, zahvalio bi se Jovanu što je govorio za Srbin Info, zahvalio bi se vama što ste gledali ovo i pozvao bih vas da ostavite subscribe na kanal i da kliknite na zvonce da bi bili blagovremeno obavešteni o narednim stvarima koje budu kačene na kanalu Srbin Info. Ja sam Vojin Radovanović, danas ovdje za Srbin Info.